6 potpuno novih ukusa. Svaki je unikatan za sebe. Krećem sa pripremom. Prvo što ću da uradim je da otopim 200 grama crne čokolade i 200 grama bele čokolade. Izlomit ću je nešto sitnije ovako u 2 posude i otapat ću je mikrotalasne. Ko nema mikrotalasnu, uzme jednu posudu, stavi na šerpu sa vodom i to je to. Malo je sporije, ali je veoma efikasno. 2-3 kašike ulja ovde i 2-3 kašike ulja ovde. Nosim čokoladu da se otopi i onda malo je ostavljam da se prohladi. Evo ih, obe čokolade su otopljene. Ostavljam ih sad da se prohlade dok ja napravim bazu. Za bazu koristim 500 grama omekšalog margarina ili maslaca. Ovaj deo može da bude i posan. Ovaj put kod mene neće biti, jer ću dodavati čokoladu u kojoj ima mleka. Dodajem 400 grama šećera u prahu i sad ću to mikserom sve zajedno da umutim. Dodajem 400 ml soka od pomoranđe, možete da dodajete i mleko. Sada je na redu dodavanje mlevenog keksa, ali pošto ću ja to sve rukama mesiti, idem dobro da ih operem, kao hirurg. Dodajem 1,5 kg keksa, ali neću dodati sve odjednom. Dodat ću otprilike 1 kg. Dodat ću opet malo. Dodala sam 250 grama. Količina keksa može da vam varira u zavisnosti koliko je suv. Biće mi sasvim dovoljno 1 kg i 400 grama keksa. Ja sam kupila neki suvlji petit na kojem je još i pisalo posno, tako da 100 grama sam stavila manje nego što sam predvidjela. Sve morate dobro da izmesite da nema uopšte suvih delova keksa. Ovo je konzistencija koju treba da dobijete. Da vam se ne lepi za ruku, a isto tako da nije suvo i da se jako lako oblikuje. Dobijenu bazu delimo na 6 delova, gde svaki deo otprilike neki 430 grama. Evo ja sam ih ovde svuda stavila po stolu oko mene. I sad u prvi deo dodajem 150 grama Toto keksa. Možete da koristite i Oreo, ali ja sam izabrala Toto zato što je duplo jeftiniji. Neću ga previše sitniti, namerno ostavljam ovako krupnije komade. Kada se kolač bude sekao da ima lep presek, a i kad zagrizete da osetite taj keks. Sad ćemo ga umesiti zajedno. Keks je trenutno tvrd, ali nemojte da brinete. Kako bude odstajao, on će otpustiti. Uzmete jedan manji pleh. Ovo je 28 puta 18. Možete i manje, možete i veći, pa da radite na pola pleha. Ja uvek premažem uljem dno i ivice kako bi posle kolač lakše izvadila. Možete da stavite i papir za pečenje. Ja ne stavljam papir za pečenje zato što se meni ovde ivice skidaju. Sad uzmete celu ovu smesu i stavite na jednu stranu. Pokupite lepo sve, nema bacanja. I ovako rukom pritiskate. Pritiskate do određene visine. Da li ćete praviti niži kolačić, pa da budu onako sitni zalogajčići, ili ćete praviti viši, kao bajadera na primer, izaberite sami. Prvo popunite ovako jednu stranu, sve ovo možete da radite i u đuveč tepsi. I onda pritiskate da popunite, u stvari da sve izravnate. Trudite se koliko god možete da poravnate, ali ne morate mnogo da preterujete zato što ćete preko preliti glazurom pa će ona poravnati. I sad uzimam one otopljene čokolade, prohlađene, da prelijem glazuru. Kašikom samo levo desno. Na 200 grama čokolade stavila sam 3 kašike ulja, čisto da znate kako sam napravila glazuru. Nosit ću kolač u frižider da se stegne, ali pre sečanja 15 minuta ću izvaditi i držati na sobnoj temperaturi.
jedan izlomljeni keksić i nosimo u frižider da se stegne. Sljedeći na redu su kokos kuglice sa mlekom u prahu i belom čokoladom. Malo ću ovako da raširim ovaj keks i dodajem 200 grama bele čokolade. Dodat ću 100 grama mleka u prahu i 50 grama kokosa. Čokoladu postepeno dodajete i mesite sve dok ne dobijete jednu finu smesu koja se neće lepiti za ruke, a neće se ni mrviti. Testirate ovako da vidite da li hoće kuglica da se napravi. Ako ovako puca, znači da je još uvek suvo, da je potrebno još tečnosti. Ukoliko nemate dovoljno čokolade, možete da sipate i običnog mleka. To bi bilo to. Da, to je to. Pravimo kuglice. Možete svaku i da razmerite da bi bile iste veličine. I sad ih samo ovako izvrtite i dobijete divne Rafaelo kuglice sa mlekom u prahu, a niste morali ništa da kuvate. I na kraju kad ih ovako izvrtite, nosite u frižider da se stegnu. Uzimam treći deo, pa uzimam ovu čokoladu koju imamo već otopljenu i tu sipam 100 grama. Dodajem i 100 grama pečenog mlevenog lešnika. I sad ću sve to zajedno da izmešam i sjedinim. Prvo ću sve ovako ovom lopaticom da ne umažem baš previše ruke u čokoladu. Lešnika možete da dodate i više da biste dobili još izražajniju aromu, tako da vam kolači ne liče jedan na drugi. Umesto crne čokolade možete da dodate i eurokrem. Sad mesim ovako dok se sve to lepo ne poveže, a ja ne pokupim sve iz ovenčinije. Ću to sklonim ovako, pa ću da stavim ovde. Valjate ovako na dasci, možete i 2 manja dela, a možete jedan veći. Pravite kobasicu. I eto ga. Pošto oblikujem ove moje kobasice, salame, kulen, šta god ko voli, ja ću da ih isečem. Sečem na neku debljinu otprilike centimetar 2. Dodatno ću ovako krug da ih oblikujem, da napravim kao šubaricu. Biće tu i viših i nižih, ali to nije uopšte tako bitno. Dok oblikujete možete ovako malo palcem da pravite udubljenje. Dodat ćemo im još i čokoladu i lešnik. Uzmem mleveni lešnik, pa jednu po jednu ovu šubaricu ovako okolo uvaljam u lešnik i odmah stavimo na neku tacnu. Kada to uradim, nosit ću u frižider da se stegnu, a kasnije ću staviti glazuru. Opet ću da nalomim po 200 grama crne i bele čokolade i otopim svaku sa po 3 kašike ulja. Četvrta na redu je bajadera. Dodajem 200 grama mlevenih oraha, fino sitno mlevenih, i dodat ću 50 grama otopljene čokolade. Orasi su dosta masni, pa ne treba tako puno čokolade da se stavi, mada nikad se ne zna. Sad ću sve to da umesim. Možete da mesite dok se sve dobro ne izmesi i ne ujednači, a možete i da ostavite da imate, da budete pritisnuli ovako šarene delove. Ostavit ću ovako, neka bude malo šareno. Opet uzmemo jedan manji kalup i sad stavljam ovu smesu. Opet krećem od ivice, naravno. Opet ovako pritiskam prvo ivice da se dobro nabiju, da nema vazduha, a onda kako pritiskamo tako širimo. Imamo ove otopljene čokolade, pa ćemo od gore malo staviti i ovako razvući. Mažite tanji sloj čokolade kada budete sekli da lakše isečete.
To bi bilo to, nosim na hlađenje. Peti deo keksa, oko 430 grama, 150 grama mlevenih oraha. Ja ovdje imam baš pravi rum, možete da stavite i ekstrat ruma. I stavljam nekih 50-60 grama otopljene bele čokolade. Sad ću sve to da izmešam, pa ukoliko je potrebno dodat ću malo keksa. Cijela smesa je još malo lepljiva, tako da ću ja dodati malo mlevenog keksa, nekih 20-30 grama, pa ću opet sve da izmesim, da proverim da li se to sad dovoljno zgusnulo. Ukoliko nije, dodat ću još malo. Sve dok ne dobijem masu koja se ne lepi za ruke. To bi bilo to. Cijela smesa je upravo pripremljena. Sad uzimamo malo po malo ove smese, pa na dasci oblikujemo ovako jednu tanku traku. Ali sad kad ovako napravimo sve ove naše mini kobasičice, uzmemo nož pa sečemo. Namjerno sam ih ovako stavila da bi mi sve bile jednake. Ne sad neki su ovdje na kraju malo duži, neki su malo kraći, ali sve je to fino. Ja ću ih sad ovako odneti u frižider da se stegnu, pa ću ih tek onda dodatno malo oblikovati. Pranje ruku 286. put. Posljednji deo sam podelila na 2 dela. I sada ću u jedan deo da dodam 100 grama mleka u prahu, belu čokoladu koja mi je preostala, 100 grama sigurno. I sada ću to da izmešam i ukoliko bude bilo potrebno, dodajem keksa ili mleka. Još je malo suvonjalo, tako da ćemo dodati malo mleka. Dodala sam samo nekoliko kašika, čisto da ova smesa ne bude toliko suva. Pa pošto ću je stavljati u kalup, ona može da ostane malo lepljiva, jer će se ovo mlijeko u prahu dodatno stegnuti. Sad u ovu drugu dodat ću 100 grama pečenog mlevenog lešnika i crne čokolade. I ovdje ću staviti 100 grama. Uzet ću ovu istu spatulu, pa ću i sa njom mešati. I ovo će biti sjajna kombinacija lešnika i mleka u prahu. Uzmem trouglasti kalup, stavim papir za pečenje, pa stavim ovako svuda pomalo ove bele smese, pa stavim ove tamne i sad to utisnem dobro u kalup. Zavijete ovako sa obe strane i odnesete u frižider. Ostatke ću da spojim, pa ću da izvrtim kuglice. Može vam ovo biti i 7. vrsta ukoliko dodate nešto u kuglice. Pogledajte kako izgledaju, mermerne. Tako. Sad ću da ih posložim na tanjir i da ih odnesem u frižider. Sad sam izvadila one šubarice iz frižidera i one su se dosta stegle. I sad mi je ovdje malo ostalo od one otopljene čokolade, pa ću to da stavim ovako ovdje u sredinu. To bi bilo to, opet ide u frižider. Utopila sam još bele čokolade, a ovdje sam stavila kokos i sada ću ove kuglice koje smo napravili od mlijeka u prahu i kokosa provlačiti kroz belu čokoladu koja je topla i onda ću ih uvaljati u kokos. Ove kuglice kada napravite i završite sa kokosom i glazurom, ne morate da držite u frižideru. I posljednje kuglice su gotove. Utrošila sam 100 grama kokosa i 150 grama bele čokolade. Ovaj ću ostatak iskoristiti. Izlomit ću 100 grama crne čokolade, pa ću tu dodati otprilike 2 kašike ulja i otopiti sve zajedno. Dok nam se čokolada prohladi, mi ćemo ove valjke dodatno oblikovati. Sad ću ja ovako prelivati ove valjčiće,
pa koliko se uvati za njih uvati. A onda ću posle tu čokoladu ispod skinuti pa ponovo otopiti pa dodatno išarati. I sad ćemo da ih ostavimo ovako da se stegnu, pa ćemo da vidimo šta smo uradili. Ovu pokupljenu čokoladu sam ponovo rastopila u mikrotalasnoj i sad ovako ove vrhove umačem u čokoladu pa u mlevene orahe. Sad ovo čokolade što mi je ostalo, ubacila sam one mermerne kuglice da se i one malo uvaljaju u čokoladu, a i da sve potražim. Pa ću ja sad ovako, koliko je koja uhvatila čokolade, da je prebacim ovde u orahe i da je ovako uvaljam. Ako vam ostane dosta ovih kuglica, imate i 7. vrstu sitnih kolačića. Pravimo malu degustaciju. Ovo je naša Kinder Toblerona. Pogledajte. Predivno. Ne znam kako da vam dočaram ukus lešnika i mleka u prahu. Ovo je nešto kao Ferrero, lešnik i čokolada. Ovo je Toto Toblerona, tačnije Bajadera, fantastičnog ukusa. Ovdje imamo klasičnu Bajaderu sa orasima. Taj ukus već dobro poznajete. E sad ovo nam je Rafaelo kuglica, sjajnog ukusa mleka u prahu. I šta je još ostalo? Ostao je još ovaj rumić, ovo vam je rum i orah. Ne znate koji je lepši od kojeg.